Ranjanci, koliko čekate? Dobar dan. Nije mnogo. Nije mnogo, ali tamo je malo drugačije. Kad pređete našu stranu. Na more? Dve dame krenule na more. Da ste živi i zdravi. Gde putujete? Je sve okej? Sada jeste. Još samo ovo da pregrbite. Ajde. Ćao, sve najbolje. Valjevci. Valjevci, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da li znate vi Dragana Ikonu, mog kolegu novinara? Dragan Ilić. Je radio, gde radio? Je radio u... Na radio je radio. Da li je poznato, mi je to Ikona, mi je baš poznato. Da, Ikona. Ali... Koliko čekate? Pa jedno sat vremena. Pa dobro. Nije strašno. Ali je tamo vas čeka. Bugari. Gde putujete? Idemo u Grčku, idemo u Bansko, jedan dan. U Grčku. Ok. Spavaj, djece. Ajde, sve najbolje. Srećno. Eto kako je. Dobar dan. Koliko čekate? Sad, 10. Nije strašno. Tamo vas čeka gore. Tamo je... Da, još na našoj strani je kolon. U Bugarskoj. Odakle ste? Podgorice. Vidim, svaka čast. Srećno, gde idete? Idemo u Bugarsku da navijamo za budućnost. Oho! Protiv CSKA. Ajde, kad? Večeras u 7:30. Ajde da čujemo. Ali, ali, bravo, majstori. Naša prva ljubav, Crna Goro, volim te. Bravo, srećno. Pozdrav. Odlično. CSKA budućnost. Konačno naši smo. Sve Turci. Ozbiljno, evo i nekog Srbina. Možda smo da, konačno, Aleksinac. Da. Tako je. Koliko čekate? Pa ima jedno 45 minuta. U, pa nije strašno. Nije. A vi, ali duže, kako? Ste vi odavde, da? Pa, idete gde, Grčka? Ja, idemo, malo smo jednu noć u Bugarskoj, pa idemo dole. Odlično. U Grčku. A snimate zašto? Ja imam portal Pirot Plus Online, otvorite pa ćete vidjeti. A, tako, bit ćemo na TV-u. Pozdrav za Srbiju, ajde. Sve najbolje. Ćao, srećan put. E, tako, prijatno. A dame, šta rade dame? One uživaju. Uživaju. Tako. Bravo, ćao. Ajde. Ćao. Ajde.